Nemoguća misija. Ajmo ljudi, postajemo skendere. Dobro da je asfalt. Tako, Skenderaj. Ovo je, vrate, skroz mađarsko mjesto. Ovo je Skenderaj, vrate. Skenderaj, ali nema... Vrate, tako... To, tako šiptari pišu. Imaju ono sa... Ovo je šiptarsko mjesto. Najvažnije, šiptarsko Vojvodini. Šta? Gde, vrate, u Vojvodini šiptarsko mjesto. Ništa ne sumnja, ajmo Skenderbeg ulica, brzo, brzo. Skenderbeg Beg ulica, jesi vidio? Ali brate, Skenderbeg je njihov, na šta je njih Skenderbeg? Skenderbeg njihov obilić je taj fazon. Ne mogu da verujem. Ja ti kažem ti jako, sad će nas vuku kolima kroz... Kroz sjeru. Da će reći. Pazi sad iznenađenja. Evo kuć... Greska kečket ima svi bre, kako se zove kečket ovaj kap? A ne, seri. Ja. Ajmo i biciklista. Ma daj, ne, si svi dobro čekaj. Kaj, brate? Sad nam ovdje mi padne sa bicikla, ima da bude cirkus. Ja sam se usrao. Jo, vrate, ako se šiptari ništa, samo sve kuliraju, ono. Ne, neće oni ništa. Jo, divi. Možeš nam rodiš ovdje. Ja... Ma ne, se... Ja... Šiptari, stvarno šiptari, vrate. A sada kreće drama. Ne vrem se, bit ću ja uz tebe sve vreme, znam. Evo ih ovi iz Deutsche Welle, ma, drama. Dobar dan, dobro došli. Bolje vas našli. Izvolite u našu malu mjesec zajednicu. Naš dom kulture da vidite našu omladinu. Ovo je malo mjesto ima i nešto što nam prikaz. Uglavnom mi smo tu skupili se malo. Večera su ovo lanče. Upravo vjerovatno u lanče. Maketa! Iz ovaj mjesna zajednica. Svi je, ko je? Našlo je mnogo pregara, mnogo poslastičara, mnogo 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 mnogo. Dobro, dobro, dobro. Slobodno je zamljeno. To je dom kulture. Slobodno. Zove se Srbija Sari. Čini mi se da polako menja boju lica. Ide na svetlije. Dragi prijatelji, oni vas kupili u upasni. On vodi naše pozorište. Samo pazite, malo je mrak. Opa, ima svetlo tu, bre, struja. Malo je mrak, samo pazite. Pa ovi su sad, ovi namještali su ovi što prave to cveće, ta čuda. Ima onaj tamo jedan došao pa nešto. Izvoli. Ovo smo pravili uglavnom omladina naša. Evo. Evo.
normalno pozorište ili za decu? I dečije i ovo redovno. Imamo i stariju jednu grupu, jedan ansambl, a i... Pa, radili smo malo predstavice. Neke, a vidjet ćete, sad imamo jednu grupu dece koja će da pokaže nešto što zna. Evo, izvolite. Ja sam da. Ne smijem. Neće biti. A sad, himna! Darko, skloni se malo samo, ono, pustite da ga vidimo malo bolje. E sad ovako, nemojte da reagujete na srpski. Dragi gosti, dobrodošli na ovu našu svečanost. Ljudita šoka na šoće. Podrška. Mir se nijerla ne čatko mune ljvogelj. A dine čuširaj. No gdine, a? Skenderaj. A zašto je? Čaj špi kulture posiret demlja šari. A po dine kuša kada demlja šari. A demlja šari je kon mitje. E kon mitje. Qashtu e ka kry? Shumë faleminderit pse keni ardh me bo për kajegare. Moti sa të ashtë një mirë. Bari ka bolë. Lova mundet më kulot sa dush. A që ashtu ajo? Sa gjoja po e kaj, sa gjoja? Sa dush. Pozorishte e jon, përshkëzon 10 vjeqares. Në gjithë të bin, jo nuk është mushte me misia, më ronë kamerën më sheft. Mullimi është Milan Kalinic. Dhe më lejë Milan da kaze e përë. Në samë dhe reti. Bit ćemo još gore, dajte mi člansku kartu. Evo, naša kartica da imate... To su vaše imena koje stavite. Pa evo, ja kao glumac mogu da kažem da mi uvijek drago da se otvara jedno novo pozorište, a pogotovo kad je pozorište za decu i omladinu. Ja sam i počeo da igram za decu i tako da mi je to posebno drago. A deca su najiskrenija publika i najteže igrati za decu. I nadam se da ćete imati puno lepih predstava ovdje. Eta peva, vekovi nad nama, junama, travom života priliši da gnjevi bune ognje u srcima, dušama na sine, da čovjek nije čovjek, i na ime da nas izbriše u zivoj noći, vekova i noć bez vedrine.
Gde ja smo ne ljudi, robovi bez hljeba i slobodi, bez svoje zemlje bez nje. Tuđi argatari me ja smo Turci, Repatića voli, raja koje vode na ljancu, rostva i bede prezreni šriptari. Čudnja za Kosova. Ako presećem da mare želja, verujem da će se mesto krvi roditi Kosova, ljubav moja. Ako presećem da mare želja, verujem da će se mesto krvi roditi žeg za poljupcem Kosova, kladim se u sve živo, kladim se u sve živo. Ditene mir. Kad je nevreme nad Golijom, tragovi konjske love barice. Po toj uspomeni mravi mi les, sviće zora, veli se danče. Gde je sanjalo elektropile, jedno golijsko dobročovanče. Kad nešto pogledaš nije no fer, ova srlet vas Golijom bila, što nije stala u očev kofer, zuzdala je uzde za krije. Ajmo, svi dajte podršku sada. Kako te gledaju ova dvojica? Što mi ja pozvoliš ono ljudi o mrzini? A je oko volet. Šta misliš, šta vam sad razmišlja? Koja je ovo igra? Thank you.
neka krije. Munac ne dođe. Mi bi vas zamolili samo, eto, ako ne žurite, jedno 5 minuta kafe da popijemo. Neki običaj, 5 minuta. Oba, ali to kako može. Kako se sjeta? Mislim da bismo polako mogli da uvedemo Mađara. Bazme gember, mi ću da mit gara, što feker varoš! Neću gledo! U feker varoš! Za kulturno lokivara! Ima 3% Mađara. 3% Mađara, ima 5% u sumu, da je 1% normalno. Ali nema tu, nema problem nikom. Da je rekao, ljuti se što nema. Samo malo, e, ajde, da li samo ostanite da... Samo ostanite da... Ajde, to je nema 50 metara. Bilo bi nam zaista perfektno. Samo imamo obavezu stvarno samo popijemo kafu. Ja moram u pola 2 da se nama bi učini čas. Je li ovo celo selo sada za njim? Prava povorka. Kao demonstraciju. Sme da se okrene. Ne okreći se, Milane. Samo tetki da odnese leku. Najlje bore i upake. Najlje pak, boba da što da pora. Najlje pak, najlje. Parma s bon žun van šujmane. Gdje vokti. Sko vokta ti? Neko mosafirate jo. Ma s bon žun. Mosafir. Sve te. Može, jeste. Oba, tu. Voc, ajde, čupak. Aha. Sedite tamo ima. Nema problema. Kako vi kažete? Neki običaj, to sve kod nas. Samo ja da pitam, šta će da se pije, da li pivo, sok ili kafa, da se kuva kafa? Ja ne pijem kafu ili ne pušim, sok ću jedno. Da, gospodine, sve popiti. Evo, ja ću kafu popiti i... Samo... Zove tamo, deca, da... Samo da zove kafu. Chicken, bre, chicken, kofe, ne pi. Pa što je kafa? I kaj mi u Bosni? Iz Beograda, Beograda. Iz Beograda. A gospodin Šipić, a? Ja, ba ne, ne gdje. Pita da li znate da govorite albatski? Ne zna da je iz Beograda glumac, pa ima televiziju. Za nas je taj jezik mnogo težak, ne možemo nikako da ga... Nešto ima upalo, čaša, gore. Da to napolj to kod nas, tako, mi tako radimo, znate, Vjerom Bosit. Izvolite. Lepi naša. Vi? Vjerom Bosit. Ja, može kafa za mene. Može i sok isti. Evo pivo ću, nema veze, evo pivo ću. Evo pivo ću. Jole, lesti, jo. Ne, pere njomare. Sad čekaj. Ajde. Ovdje vodi taj dom kulture, tu mlade djece drži, obučava, zabavlja, održava. Znate, Beče ima halu, ima sportove, sve. A malo je daleko. Nema autobus, nema... A nema autobusa ovdje do vas? Bio red. Redko, škola kad radi, kad idu deđaci od 5. razred pa nadalje. Od 8. ljudi srednje škole. Ne puši. Se pi goni, ta? Ne puši. Nije, ne pušim, mislim. Mlade ljudi, pamet. Sportist. Nije uobičajeno da svaki dan dođe tako veliki gost ovdje kod nas. Pa nisam ja baš toliko veliko. Pa mi vas gledamo na televiziji i tako. Ima onaj kviz tamo što... Da. Papa, samo jednu stvar da kažem. Ako se slažete. Kod nas je
običaj da ovaj da upoznamo sa pa zove decu poznaje familiju šta pričaš novo jeste jeste zove decu ajde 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 babi idemo sa najstarije ćerke možda naravno upoznamo a kažu vetin me neki mor čikena pa što je da ne breju nek vide deca nek vide porodicu imamo nas šest braća a ko je papa isti braća braća Kisela voda, može kisela voda? Može, može, može. Ovo je... Da, čerka. Čerka. Probaj da se rukuješ sa njom. Zarko. Ne, kod nas običan, kad je devojka, znate. Ovaj, da, da, znam, znam. Ne, nemoj da ljutite. Ne, ne, nema problema. Ne. Uđu pa, uđu. Sedite, ti znaš, ti gledaš emisije, poznaješ glumce. Papa! Poznaješ glumce. Što je, papa? Gledaš televiziju. Kisela voda, može, ja? Može, može. Odmah, da ne sam sediti, devojka, sedi. Kisela voda, bre! Ima. Ja pričam srpski, razumeš? Razumeš srpski, valjda? Pa ovde pričaju srpski svi. Ovde svi pričaju srpski. Ovi stariji možda. Viš da ne sme da veke se rukuje. Ne povedi. Ako pričaš srpski klimni glavom, niko neće da nas čuje. Ne priča srpski, vrat, uopšte. A? Što bi čutala? Nisu otvorio pivo, živo. Živo glavu da izvrčimo, da. Ne razumem gde se to postao. Fatima? Ne priča srpski, Fatima. Dobro je, cuj. A? Da smo rekli šta, kako su mađabiće, mađarice, ovo, ovo. Ne priča 100%. Pa moram da ne priča srpski. Ne priča. Ajde, Darko, ajde. Pokušaj da je dodirneš. Prstenje. Mamo! Mamo! Daj mu put! Mamo! Šta je pipaš, koji... Ko je tamo? Ovo je nemoguća misija, ti si skrivene kampe. Nemoguća misija je izvršena. Bajvaraj, ti da me gledaš, oboj ću te voli.
već 100% ručak posao ovo, ono, već ja ću vas kivirat ću, nema što je. A ja šta radim? Nemoj meni, brate, sad čekaj da dođe ovi što treba stigli iz Užica dole. I ja ću. Znači, ono, posle ovoga ćemo, ne znam, nećemo da ostane. Gde da ostanem, dok ćemo. Ovo je najbolja skrivena kamera. Sluše, Mile, čao, mi šale, čitaviće, tebi do oči glave.